koštar, igrača. I sad krećemo. Evo, jel tu prestata lisica? Ja, dobro. Pokreni mi facu. Pa ko će terat lisicu, nećemo ja iti. Kreni, kreni. Ne, mora da ovaj igraša kaže... Vidi igrašu koliki je, ne? Uuu, lep, lep. Da vidi. Pa taj se lijač udavio. Ovo je koliki. Snima. Zove i kaže ovaj... Samo što si me ti zvao nije prošlo 3 minuta. Ona pređe preko puta.